Ja vam ne pričam, Selme, dragog mi Allaha, evo, nek me uništi nama sada, nek dobijem leukemiju, kona mala, i nek se ne izliječim. Ako bi ja ovo ovako pričao, da nisam siguran u ovo, brat. Ja nisam kriv što svi muslimani skoro u Bosni ne znaju da se Kulhuvela zove Ihlas. Ja nisam kriv što muslimani u Bosni, evo tebe ću prvog pitanja, šta znači džuma? Kako misliš šta znači džuma? Sutra je džuma, brate! Ne čitaj komentare, Selim. Ma ne čitam, nisam ni pogledao da je busme. U mene gledaj, da ti samo objasnim najjednostavniju stvar te, brat, tvoj pita. Ti si musliman, samo ne čitaj. Ja. Znaš šta je džuma? Pa namaz, valjda. Pitam te, znaš li šta je džuma, hajman odgovori, znam ili ne znam. Pa namaz, kako? Petak. A jel ko si uspio pročitati petak? Pa ne, pa petkom džuma namaz, kako? Kako drugačije se? Ne znam. Džuma znači petak. Naravno. Jebo mi ti mater 90% Bosne da to zna. Koliko njih zanima Allah i vjera. I onda se pojavi neko koji ste toliran i voli se ošemti nekad, ali vi mu ne date da on priča o tome. A znaš zašto ne daju? Zato što boli istina. Ovo što ja pričam, najviše boli hođe. Da ja kad pričam, smanjiva se repa hođama. Ništa narode niste dužni da plaćate. Ništa, sve lažu. Kakve vazife, kakve materne pičke, kakvog hođu. Nama ga išerajte. Ko je najpametniji u selu, na kom klanja? Mišli što oni rade? Ali vi o tome ne razmišljate, jer ste papci. Slušajte pažljivo. I recite, nije lovo ovako. U mnogim selima postoji džamija sasvim skromna. I neko se od džematlija, vi svi znate ko, uzjebe da se pravi još jedna. Ako ja ovo lažem, slobodno mi svi jete materu. Naprave džamiju. To ljudi iz dijaspore i naši pate se, neki hoće da dokažu, ona se napravi sredi. Šta ćemo sad? Gledaj mafije šta radi. Gledaj mafije, ja znam da njima ovo ne paše. Kaže, hajde sada ljudi da se skupimo, ima u selu neki Hasan, dajte Hasana, to je Hasan papak, ima jaku penziju, uvijek i gotiviju, plaću sve on. Ali hoće da se on pita. Evo, pitaš se ti, Hasane, hajde dođe ovamo. Ali ćemo tebe, Hasane, izjebati. Zapamti. Šta misliješ da napravimo džematsku kuću kraj džamije? Može. Zov dijasporu. Onoga narizao 1000, onoga 2000, onaj ono. Lete, žene, plajebem ti godišnji, samo se pravi. Allaha mi dragog, pričam istinu. Ne dočekuj jutro ja. Ako je ovo išta laž. Hajmo napraviti kuću. Pa naprave kuću, dole je garaža. Dole je ulaz za kotlovnicu. Centralno je. Pelet, kenda. Veći boravak. Dvi spavaće sobice. Kupa... Top! E šta sad radi islamska zajednica? Kaže, napravili smo fabriku. To jest džamiju. Pored te fabrike smo napravili kuću. Šta sad rade? Ubacivaju nekog da ko je podoban njima, koji je pod nogama. Kaže, imamo posao za tebe. Jo, pominj me. Imamo posao za tebe, ne čujem to. Imamo posao za tebe. Gdje? Velika Brekovica u Jablanskoj. I ovaj hođa, džamija, Ebu Bekr se zove, Es-Sidik. Kuća, na dva sprata, garaža, pelet, folovi, golovi, sve. Ograde, znači samo pređeš preko puta i spavaće tamo, Allahu Ekber, Allahu Ekber, 3 minute namaz, čao. Plata je tolika ovono. Hajmo, Sergeja, da se hođi kupi pasat, ovo je istina.
I naravno, ta islamska zajednica samo folira narod. Dete, napravite džamiju, tu će mi jednog svoga smjestiti, napravite kuću, gdje će on biti da to, kupite mu Passat, neku sedmicu, osmicu, ne treba baš pregonci. Grijeh je to, Sanele. Malagić, da Bog da, Sanel, Volovo, sve najgore rakove, gospođo, što postoje, ako ovo grijeh, što ja pričam. Ti nemaš pojma. Grijeh je ovo što oni rade nama. To je grijeh. Odi kod hođe obrati se za pomoć. Ima 2.500 maraka platu. Odi reći da je nečije dijete na aparatima. Nema hođe. Gdje je? Otišao na dženazu. Jede batak i pirijan. I tuče sutliju. I uzeo kovertu. Lažem ja. Ali evo došao je se dženaze, ima pare. Pa se narod obraćaju, bom one žene što su i djeca bolesne i to, dajte išta. On sama me divu okrene. Na njoj nama piše TO. Teritorijalna odbrana, ovamo malo još UN, on je sve. Šta ćemo sad? Kaže, hajmo na onaj TikTok, ima neki Sanel razi. Jel da lažem, Ivo? Pa počnu ovdje kad ja primim drhtet, plakat, salte pravit. Ja to sve trpim. Ha? I dobijem ja pare za to. I odem, stvarno, pomognem narod, dadim mi ti, ostavi mi se, hajde, da ne serem. Allah mi mog, nemam para, nemam auta, imam jedan telefon, ovaj, kako zove ovo, Redmi, jedan sam uzao na vresiju od Fikija za 1200 maraka, kada je to krenulo, treći dan me nazvao, kada je brate svi što dobio, ja sam, ne mogu podići, idem u zajem, izvol pare. Na ovome me TikToku niko nije pomogao ni jedno slovo. Kad sam ovo otvorio, molio sam Hudu da tamo kaže onim svojim deve zaprt, neće. Jebim staru, vidit će šta ću ja biti, ne morate. Ja znam da pričam, ja znam da objasnim, ja imam znanje, ja nisam tukac.